Inače, Ivica i ja sviramo sami, i to često ovde u ovom lepom objektu Banji Unaković, a kad je ovako potreba, onda se okupimo svi i napravimo jedno veće veselje, veće slavlje i širi repertoar koji može da se izvede. Tu je od pop-rock muzike zastupljena i narodna muzika, osim što baš nismo nešto vešti u sviranju ovih najnovijih pesama sa Pinka Granda, to nam nešto ne ide baš.